орёт. Ajde, ajde. Ruče. Ajde, ruče. Ajde vidi strika kako ručiš, ajde. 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 Voliš iz velike kašike? Veliko. Više voliš da ješ s velikom kašikom? A malo. Idi malo. Mala kašika? Da. Ajde sad ručiš s malom kašikom. Ajde ruči s malom kašikom, vidi strika kako ruči s malom kašikom. Jel nećeš više da ručiš? Ima da jedeš, nema nigde da ideš dok ne pojedeš sve. Sve to moraš da pojedeš. Ajde ruči, brzo. Brzo. Brzo ruči. Ajde, ručaj, curi ti iz usta. Mama, piši. Da. Jas? Šta je jas? Jas? E, ruče. Zatvori usta kad žvaćiš. Ideš na YouTube. Šta to znači? Ajde vidi, ajde gledaj se, ajde ruči. Piši.